Reality Show. Ćao. Kako se zoveš? Julija. Zdravo, Julija. Koliko imaš godina, Julija? 20. 20. Odakle dolaziš? Iz Švajcarske. Koji grad? Rada? Pa, Argao je to, ali blizini Ciriha, uglavnom. Na sceni ću da pokušam da pokažem svoju vrcavost, naravno ako se ne budem ukočila. Ajmo na pevanje, hoćemo? Pokušat ćemo, ajde. Ajde, ajde da pokušamo, ajde. Izvoli. Ove noći šutam i svuda klubom lutam i već na pola puta me steže neka ruka. Na sceni sam se ukočila zbog treme, ali inače nisam takva. Tu je, kažem, pojela me ta trema. Za njim luda, crna orhideja mu na vratu miriše, dok mi šapuće na uvodam, u broj moj zapišem. Mislim da nisam izabrala baš najbolje pesme koje bi ja mogla najbolje da izvedem. Dobro, tebe najviše pojela trema, ali nam je, ono, možemo da čujemo šta imaš, šta nosiš, tako da... Lagano, cool. Bili ste super. Razmatrat ćemo dalje, pa će neko od vas dobiti poziv da se vidimo. Hvala vam. Nadam se da vam nije bilo neprijatno sa nama. Hvala vam puno. Hvala. Ćao, ljudi. Hvala vam puno. Ćao, ljudi.